Jasni nego Partizan, Zvezdan Terzić otvoreno o mogućem odlasku kapitena i uticima posle premijere. To su takođe neke od tema u sportskom žurnalu. A danas imamo u prelistavanju i list story. To je bilo sve za Pregde štampe, a mi sada prelazimo na konferenciju za štampu gradonačelnika Beograda Siniše Malog, koja je održana juče. 7 sati počinje jutarnji program na vašem Studiju B. Dobro jutro, želim svima koji su ovoga jutra uz nas sve do 12 sati. Punih 5 sati programa koji je usmeren upravo prema vama, sve teme koje pre svega vas interesuju. Ono što od vas i saznemo svakog dana kada nam pišete na naš mail jutro@studiob.rs ili nam se javljate na broj telefona 2069029. Pozivamo vas da i ovoga jutra šaljete poruke na broj 4822. Mi smo tu da odgovorimo mladih i dostupnosti usluga u tom kontekstu. Skretanje pažnje na stigmatizaciju i diskriminaciju. Marijana Tabaković bit će sa nama, tako je i sada, tačno 7 sati. Marijana, dobro jutro ti želim. U sanaciju je neophodna rekonstrukcija kanalizacione. Viđa da svi koji te čuju su kao, je li ovo Pearl Jam ili nije? Da, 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 to se spomenu. Jel ti to prija ili ipak... Znači četvrtak, Beer Fest, posle Bajgi, to je negde oko pola 11, jel tako? Tačno tako, da. Da pozovemo ljude da dođu. A mi se vidimo da ćemo još malo da uživamo u sportu. Hvala ti mnogo, Marko. Hvala. Pravo leto konačno stiglo u Beograd. Tokom čitave nedelje bit će izuzetno toplo. Danas maksimalna temperatura 33 stepena, a za ovakve velike vrućine spremio se i Beogradski vodovod. Više o tome čućemo od našeg Nebojše Đurđevića. Vozi poručuju da je realan pristup najodgovorniji. 11 sati i 10 minuta, vi gledate emisiju Beograde, dobro jutro, sa vama smo sve do 12, a sada je vreme da ponovo odemo do sportsko-rekreativnog centra Tašmajden i da malo vežbamo. Sećamo se naravno našeg Duška Radovića. Ovo je sam kraj emisije Beograd. Dobro jutro. Ja ću vas podsjetiti da je danas 12. avgust, Međunarodni dan mladih. Velika i lepa manifestacija. Mladi su uvek u modi. Organizuje se s početkom tačno u podne na 6. spratu Palate Beograd. U prvom delu od 12 do 15 sati mladi će imati priliku da se informišu o svim programima za mlade u Beogradu u kojim pružaju nevladine organizacije, lokalne kancelarije za mlade i različite firme. Moći ćete da učestvujete u različitim radionicama. U 16 sati svečano je otvaranje. Manifestacije otvaraju Vanja Udovičić, ministar omladine i sporta, Siniša Mali, gradonačelnik Beograda i Andreja Radulović, zamenica predsednika Skupštine grada Beograda. I još brojne stvari se dešavaju, a sve to od 12 sati popodne. Srpski atletičari nas obradovali, Asmir Kološinac, Mela Terzić i Tatjana Jelača plasirali su u finale Evropskog prvenstva u Cirihu. Želimo im mnogo uspeha i podsećam vas da nas danas očekuje sunčan i top pao dan, maksimalna temperatura 33 stepena i narednih dana sunčano i toplo u Beogradu. Ostanite uz vaš Studio B, sledi podne u Beogradu i gledajte danas popodne emisiju Beograd dobar dan od 17 do 18 sati. Hvala na pažnji. Upravo prema vama sve teme koje pre svega vas interesuju. Ono što od vas i saznemo svakog dana kada nam pišete na naš mail jutro@studiob.rs ili nam se javljate na broj telefona 2069029. Pozivamo vas da i ovoga jutra šaljete poruke na broj 4822. Mi smo tu da odgovorimo mladih i dostupnosti usluga u tom kontekstu, skretanje pažnje na stigmatizaciju i diskriminaciju. Marijana Tabaković bit će sa nama, tako je i sada, tačno 7 sati. Marijana, dobro jutro ti želim. Beograd, dobro jutro. Ja ću vas podsjetiti da je danas 12. avgust, Međunarodni dan mladih. Velika i lepa manifestacija. Mladi su uvek u modi. Organizuje se s početkom tačno u podne na 6. spratu Palate Beograd. U prvom delu od 12 do 15 sati mladi će imati priliku da se informišu o svim programima za mlade u Beogradu u kojim pružaju nevladine organizacije, lokalne kancelarije za mlade i različite firme. Moći ćete da učestvujete u različitim radionicama. U 16 sati svečano je otvaranje. Manifestacije otvaraju Vanja Udovičić, ministar omladine i sporta. Siniša, toplo, danas maksimalna temperatura 33 stepena, a za ovakve velike vrućine spremio se i Beogradski vodovod. Više o tome čućemo od našeg Nebojše Đurđevića.
Uzi poručuju da je realan pristup najodgovorniji. 11:10, vi gledate emisiju Beograde. Dobro jutro, sa vama smo sve do 12, a sada je vreme da ponovo odemo do sportsko-rekreativnog centra Tašmajden i da malo vežbamo. Sećamo se naravno našeg Duška Radovića, ovo je sam kraj emisije Beograde. U sanaciji je neophodna rekonstrukcija kanalizacione viđa da svi koji te čuju su kao, je li ovo Pearl Jam ili nije? Da, to svi spomenu. Je li ti to prija ili ipak... Znači četvrtak, Beer Fest, posle bajge, to je negde oko pola 11, je li tako? Tačno tako, da. Da pozovemo ljude da dođu. A mi se vidimo da ćemo još malo doživamo u sportu. Hvala ti mnogo, Marko. Hvala. Pravo leto konačno stiglo u Beograd. Tokom čitave nedelje biće izuzetnije nego Partizan. Zvezdan Terzić otvoreno o mogućem odlasku kapitena i utiscima posle premijere. To su takođe neke od tema u sportskom žurnalu. A danas imamo u prelistavanju i list story. To je bilo sve za pregled štampe. A mi sada prelazimo na konferenciju za štampu gradonačelnika Beograda Siniše Malog, koja je održana juče. 7:00 počinje jutarnji program na vašem Studiju B. Dobro jutro, želim svima koji su ovoga jutra uz nas sve do 12:00, punih 5 sati programa koji je usmeren